i dobrodošli na moj video. Kao što možete vidjeti po naslovu, danas radimo antise. Ovo je prvi video nakon mog klipa gdje sam pričala da li ću gasiti YouTube kanal ili ne. I ispričala sam razlog zašto mi dugo nije bilo. Ja snimam danas 3 ili 4 klipove iz suba jer imam vremena, pa kada krene škola možda neću imati toliko. Tako da ne znam kakva će reakcija biti, ne znam kako će sve to izgledati, ali nadam se da ste shvatili razlog zašto me nije bilo i nadam se da nije bio problem, ako ćemo tako da nazovemo. Danas pričamo o MTS-ima, imam nešto za kosu, nešto za lice, nešto malo šminke. Na prvo mjesto krenut ćemo sa kosom, pričat ću prvo danas o farbi. Dakle, ja sam se farbala pre 20. augusta, mislim da je to bilo 16-17. I koristila sam farbu iz Freezer Shopa, odnosno u Aleksandar, ne znam kako je u drugim gradovima, ali ovdje kažem da je Freezer Shop, jer sam svojen. Koristila sam Free Limits ovu farbu. Moja je nijans, sada ću kažem, 12.13. i njema da piše drugi naziv. I uz to sam koristila dva hidrogena od 6%. Jako su dobri hidrogeni, mama je jako zadovoljna pošto me mama farbala i prizore tako da se ne zume. Odlični su i svima toplo preporučujem, tu sam cijena nije visoka, tako da ne znam što drugo da kažem. A što se tiče farbe, farbom smo jako zadovoljne, nismo se nadali da će toliko izvuče i da će to da izvuče bijelo. Dakle, moji pramenovi su trebali da budu roze i rasto bijeli, a ti se više uvijek na roze. Ne znam da li sam ostavila mjesa. Ali, kada smo mi krasili, smo da ću morati da koristimo i blanš, međutim da smo ga koristile. U ovom pakovancu, sad ću vam kažem koliko mililitra, ako je nađe. Aha, evo ga, 100 mililitra, evo ovdje je neka boja, ali ovo je, znači, kako izgleda duba. Međutim, što vam kažem, jako smo zadovoljni bojom, svima dobra preporuka, imate velik izbor boja. Nastavljamo dalje za kosu, isto također iz Freezer Shopa koristila sam Top Care Barrier. Ovo je šampon protiv žute boje, dakle perete kosu sa njim da bi izvuklo ovu žutu boju. Ja sam prešla sada na mnogo bolji šampon, ovo je jako dobar i izvuče on tu boju, on je čak i slabiji, ima i jači, ovo je jedinica, imate i jači. Ja sam jako zadovoljna njima, međutim, ovaj koji trenutno imam iz Lilije je, joj, ali kako se zove, nema pojedinu u salonu, je mnogo jači, mnogo bolje uradi posao, međutim, ni ovaj nije loš, ali jedna stvar je mnogo bolja nego ovaj, jeste zato što je ovaj na skupnoj strani u odnosu na onaj koji sam ja kupila u Lidlu. Tako da, ovaj nije loš, međutim nije za profesionalnu upotrebu, već ako vam godinu izvučete da čisto malo izvučete tu žutiju iz kose, ali svakako, kako god ja sam iskoristila liniju na ovih pakovanjice, to bi se prešla na ovaj bolj. Ja se izvinjavam, bacam. Sljedeća stvar, ja mislim da sam spomenula i u prošlim MTS-ima, ali morat ću sada, nisam sigurna, jeste L'Oreal L'Serve Extraordinary Clay. Ovo je linija proizvoda koja se sastoji iz šampona za kosu, balsama i maske koju ja nisam kupila iz razloga zato što jednostavno nije mi bila potrebna jer koristim keratin u salonu i onda sam njima uporabila svoju kosu. Ovo je linija šampona koja jednostavno služi za oporavak kose u smislu da oni koji imaju masnu kožu glave i suve krajeve, ta linija je namenjena njima. Ja sam jedna od njih, meni se kosa jako brzo umasti, jako brzo mi se umasti bez ikakve potrebe, dakle i da držim u repu, ona posle trećeg dana je već masna, nikakva i jednostavno nije mi
prijalo. Kada je Anna Tuketz izbacila klip o ovim proizvodima, skuću vam dole da pogledate. Jako sam bila zainteresovana i probala ih. Odlično rade posao, jako sam zadovoljna njima. Ovo sadrži samo 5 minuta, dakle stavim sve proizvode prije nego što krenem da se tuširam, operem kosu s tim 5 minuta dok to se drži sa okom, da vršim što bolje žemam, očistim lice i nakon toga isperem. Jako mi je meko na kose, jako se dobro oporavila, čak i posle padanja kose mi nije toliko suva, osim ovih kamera oko koji su izlačeni, oni su tu i tamo, dakle malo su suvi, neki nisu, ali sve u svemu jako sam zadovoljna u meniju i dan danas koristim, mislim da mi nije što uporavila. Sljedeća stvar za kosu i posljednja koju ću vam pričati jeste šalma. Ovo je prskalica koju ja koristim konstantno, koja mi odlično rašešljava, koja odlično radi posao. Mama je prika, pričala sam vjerojatno već o njoj, koristila je u salonu dok je aktivno radila. Međutim, prestala je da koristi šalmu i slučajno je pronašla i kupila mi je čisto da probam, jer sam bila prezadana na njome. I ne znam što drugo da kažem, sam da je perfect. Odlično rašešljava krajeve, odlična kosa mekana posle njega, prskalice fenomenalno. Kaže da je sprej za negu kose bez ispiranja. Kaže doživljava umornu i beživotnu kosu, što bi moja kosa i bila jednom. Prelazimo malo na kozmetiku, u smislu lice i tako to. Krenut ću od dva, odnosno od jednog proizvoda koji mi se nije baš nešto dopao, ali nisam imala druge. U pitanju je hot, odnosno lući vosak. Ovo je vosak, ne znam da li ima nešto unutra, mislim da nemam. Ubacit ću vam sliku, ako naći naravno, preći na njime. Dakle, izgleda ovako. Ovo je velna i bosna izgleda linija. Koristila sam ga, Kaća smo ga koristila letos. Isprobali smo ga na rukama, pošto trudim se da ruke ne brijem kada ne moram baš da brijem. Ali kada moram što da radim. Međutim, nisam zadovoljna zato što ove bosne se inače, znači, probajte na budžetu i stavite. Znači, mora da se otopi u vruće. Nekoj posudi u vruće da se to dopalo, ne sve da se stavlja u mikrotalasnu iz razloga zato što on je rastavljen i dobro po putu, postoji i onaj koji se stavlja i on je odličan. Ovaj mi se ne dopada, mnogo lepi i jednostavno ne prija mi za kožu, baš mi nekako zađe sitne guličice i ne dopada mi se. Kažem, taj koji se stavlja u mikrotalasnu je mnogo bolji od ovoga i mnogo mi se više dopada. Tako da što se tiče ovoga, cijena mu nije velika, nekih 150-200 dinara, ali smatram da se ne isplati da koristite nešto što od čega će vam izaći guljičice ili ne znam neki osim svrabi ili tako nešto. Kažem, sama za ovaj koji se ovako topi, ima i ovaj drugi čitati pozadi više. Kad ću osmo se zeznali da smo udjela ovaj koji nije za ubojice da nije mikrotala, su na prizvuk toga mi se to ne govorimo. I stvarno ulepili smo se, znači cijelo kvalitno je bilo uzasno. Sljedeća stvar jeste Valentina maramice. Ovo je dvostavna vlažna maramica za piljenje i skidanje šminke. Ove maramice su za mene život. Ja sam oduševljena njima, ja sam ih potrošila za nekih, neću da vas lažem, ali za nekih nedelju i pol dana, za razliku što sam se s ovim instantno bliskala, osježavala kao luda i ništa drugo da kažem. S jedne strane je obična maramica, s druge strane piljenje. Koristila sam tako što skinem, dakle micelarno vodom, svu šminku, nakon toga prođem u ovaj okolo lice. Na kraju prođem, ali samo s onom stranom gdje ide pilu. A kada sam ovdje u salonu, kada čistim sve četkice, kada brzim svoj čišćenje, odlično mi služe ta peeling strana za čišćenje četkica, baš onako dobro probijem u maramice. Jedino malo što ima mnogo malo, ima samo 10, kaže evo je ovdje objašnjava, s jedne strane je kao imate tačkice koje su za peeling, s druge strane je obično za skidanje šminke, odlično prijava za skidanje šminke, kada se uradi neki tretman ili tako nešto, odlično opušta i mnogo mi se dopadaju i danas idemo u Lidl da kupim bar još tri pakove. Sljedeća
stvar jeste garnir micelarna voda. Ovo je jedna micelarna voda koju sam jako zadovoljna, međutim vratila sam se na onu roze. Razlog, nemam pojma, isprobala sam i bila sam jako zadovoljna. Moja Marija je kupila, ali nisam znala da je kupila, ali sam mi pokazala rako sam se njudala, kažela da je jako zadovoljna. I ovdje nije okej, ne mogu da kažem da sam prezadovoljna, ali smatram da je ona roze mnogo bolja od ove. Kaže da ide špinku, čisti lice i reguliše sebum na licu. To mi se jako dopalo, s te strane sam jako zadovoljna, a s druge strane sušilo mi sa, sa ove strane dosta kožu, tako da kude nije mogu ošte lijepo da legne na kožu i tu je bilo zašto sam testala nju da koristim, potrošila sam naravno, mama je koristila sa mnom, mama je bila prezadovoljna, međutim ja vam kažem da nisam toliko zadovoljna iz razloga zato što mi se na strane sušilo, s druge strane odlično skidaš minu, tako da nije preagresivna, ali je malo jača od ove roze jer je ona za kožu koja je. Prvna stvar od kozmetike jeste Rexona Line & Dry, ovo, prešla sam na ovo jer mog nema, dakle nema one moje Rexone koju ja konstantno koristim, tako da sam prešla na ovo i ostavila sam da vam kažem da je ovo odlično, kako da možete i nju. I verujte mi, Rexona je jako isplativa, ja je koristim kao lude, ja kad ovdje kupim bar po 2-3 dima, jer su u toj dima odmah, tako da odlična je. Prelazimo na šminku. Prva stvar o kojoj ću vam pričati jesu primeri. Jedan je Aura, jedan je Catrice. Za jedan je mnogo žalo koje sam potrošila, a drugi je da potrošila rok. Možda i nije, ali jednostavno meni se ne dopada. Želim da prosledim nešto što je već polu potrošeno, kaćem iz govora, tako da... Prva stvar jeste Catrice Prime and Fine Undershine Blural Stick. To je onaj stick kojim sam jedno vrijeme imam nekog hejta u vezu sa njim. Šta da vam kažem? Čekaj, od njega ništa nije ostalo. Žao mi je jer ga nema u Srbiji, obožavam da ga koristim za školu, odlično mi zagledi pore. Moja koža je jako promjenjiva, dakle sad po ovom vremenu dažava mi se da mi bude jako masna, a u drugom periodu mi jako suva, tako da nikad ne znam na čemu sam sa svojom kožom, tako da kažem. Tako da što se tiče ovog, volim da ga koristim u školi, koristila sam ga, potrošila ga, preko leta sam ga koristila uveče kad izlazim na krenu biće, samo ga napracam na dilovi da mi nekde je zona, odlično drži se pod kontrolom, odušim. S druge strane postoje Aura Pore Minimizing Primer za te zonu, primer za te zonu, evo kao što vidite on je i već gotov, ne dopada mi se, kupila sam ga, ne znam kako više. Prvo zato što ostavlja zeleni trak koji kada se stavi pudar, ako nema veću pokrenu moć, džaba ste stavili pudar, to neće da prikrije. S druge strane, jako mi suši te zonu, da to meni je normalno, to je kada stavim pudar, to se onako ocrtava, jako ružno izgleda, ne popuni mi pore, kao što kaže ovdje, već je ne znam kako da vam objasnim, ne dopada mi se sama tekstura u kemiji, ako koristim teže pudere, ali ipak kažem vam, stvarno mi se sitne tačkice koje dovoljno da se puder još više vidi i da to jako nužno izgleda, izgleda kao da mi makne, tako da ne dopada mi se i mislim da ovo je tako. Sljedeća stvar jeste korektor, jeste ovaj od Catrice Liquid Camouflage u njansi 005 Light Natural. Ovdje više nema ništa, ovdje je sve potrošeno, znači sve čini doživotno. Šta da vam kažem, ceo YouTube je pluje o njemu i ja bi dan danas koristim, Marija da ne bi donosim o tome nikom izbriča, znači sve moguće, ja sam i donosim, koristim čak nekad i na klijentima. Jako sam zadovoljna, obožavam ga, jedan tutorial koji ste gledali u sredu sam ga koristila, vidjeli ste, ne znam što više da vam kažem, konstantno ga koristim, ovaj je bio kada sam bila mnogo svetlija.
Poslednja stvar što se tiče šminke jeste aurina senka u nijansi 74 Smooth Signal. Jedino zašto je bacan, da kažem, jeste zato što se cijela raspala i represovala sam je i ona se raspala. Ne isplati mi se da držim prljavu sve ostale palete, sve ostale šminke, tako da sam zato ne bacam. Ok, pigmentacija nisam nešto prezadovoljna, tako da bacam moje. Ostale su još dve stvarčice, ova stvar jeste bacila, jedan deo sam bacila, ovu sam iskoristila. U pitanju je kao sunđerčić koji je bio u obliku srca, ja imam samo jedan. Ne, dva sam je ostala. On izgleda ovako, da ima jedan deo ovako. Gleda to ovako, to sam kako je odlični su za baking, odlični su za deo ispod kontura da se naglase. Jako mi se dopada, i ne znam što vam kažem, nisam videla, mislim da ovo nije limited edition kolekcija, ali sve u svemu okej su. Jedino je, zatim to ako ga malo više pokusite, onda onako ostavlja baš puno trag na licu i izgleda lepo. I ljudi moji, to je to. Nadam se da vam se svidio ovaj video, koje ste obavezno ga lajkujte, prijavite se na moj kanal, postavite moj Instagram, Facebook, moju stranicu na Instagramu gdje objavljam svoje radove i to je to. Mi se vidimo u nekom narednom videu koji će biti u... ne znam kad. Zavisi kad snimim. Tako da, to je to. Ja vas ljubim puno i vidim se. Ćao!